Dobar dan i dobro nam došli. Među nama ste i ovog petka. Zajedno završavamo još jednu radnu nedelju. Naši gosti bit će Aris Movsesijan, bivši predsjednik Nove stranke, i Branko Spasojević, sportski novinar. Ja sam Filip Idujević, a ovo su naše teme dana. Srbija angažovala američke lobiste. Za godinu dana 720.000 dolara. To nama zvuči mnogo, ali tim novcem se ne može učiniti gotovo ništa. Na lobiranje se u Americi prošle godine potrošilo 4 milijarde dolara. Bogatić na nogama zbog veterinara koji je umro od posljedica prebijanja. Među nama uživo na protestu. U Narodnoj stranci pred izbornu skupštinu atmosfera sve zagrejanija. Ja nikakav, da kažem, nikakvu potvrdu da više nisam VD predsjednik gradskog odbora u Nišu nisam dobio, što znači da ja funkcionišem kao da to jesam. Niko nema pravo da zarad ličnih ambicija rastura Narodnu stranku i da prosto pravi probleme stranci i članstvu. Stranka Slobode i pravde podnela krivičnu prijavu zbog krađe 5,5 km autoput. Ili Aleksandar Vučić rekao neistinu i ne gradi se autoput, već se izgradio običan magistralni put, ili je neko za 24 sata ukrao pola autoputa. Novi nivo obesti vlasti nakon zaključavanja novinara iz NUNS-a poručuju bahato i neprimereno ponašanje nosilaca državnih funkcija. Oni su svakako dužni da trpe kritiku, a samim tim to podrazumeva i da moraju da dopuste novinarima da postavljaju pitanja i da dobiju, naravno da novinari dobiju odgovor. Ponovo priča o srpskoj vlasti i lobiranju. Ovoga puta imamo i potvrdu da su angažovani Amerikanci. Angažovana je lobistička kuća Carve Communication, koju će za godinu dana vlada Srbije platiti više od 700.000 dolara. Ugovor su 11. jula potpisali srpski ambasador u Americi Marko Đurić i predsjednik te agencije Andrew Frank, koji je ranije bio na visokim pozicijama u administraciji Billa Clintona. Jedan trenutak pažnje i da zamolim i naše gledalce, želim da saopštim i nešto potpuno novo. Dakle, država Srbija je angažovala u Sjedinjenim američkim državama i dve lobističke kuće. Ovako je saradnju sa Amerikancima na jedan potpuno nov način obelodanio naš ambasador u Sjedinjenim američkim državama. Dugo vremena je trebalo da prođe da bi srpski političari odustali od jadikovki kako Albanci u američkom kongresu imaju i svoje ljude, do odluke da i Beograd pokuša da se ogleda na terenu lobiranja. Jeste bilo pokušaj koji su doneli nešto, ali to nešto je suviše malo u poređenju sa ambicijama koje Srbija ima i pa koje i ova vlast ima kada govori sada tako pompezno. Vlada Srbije angažovala je kompaniju Carve Communication, koju će za godinu dana platiti najmanje 720.000 dolara, ne računajući prateće troškove, u ugovoru dostupnom na sajtu Američkog ministarstva pravde, koji je sa srpske strane potpisao Marko Đurić, stoji da je dogovoreno da se agenciji kao naknada mesečno uplaćuje 60.000 dolara. Da li neko zaista misli da se za 60.000 dolara može obezbediti da uticajni američki mediji prenesu govor Aleksandra Vučića? Ili se ozbiljno plaća, ili je bolje od takvih projekata odustati. Iz Centra za međunarodne i bezbednostne poslove objašnjavaju da nije pitanje da li se lobira ili ne. Angažovanje lobista u Vašingtonu je jedna prilično regularna stvar. Već cilj koji želi da se postigne, to je pod broj 1. I druga stvar, da li lobistička kuća u pitanju, koja je angažovana, u stvari ima dovoljan uticaj da pomogne da se taj cilj ostvari. Šta Srbija može konkretno od takve saradnje da dobije? Mi moramo da radimo na tome da promenimo naš imidž, da promenimo negativnu sliku o Srbiji koja je građena decenijama, nažalost, i koju su plaćali različiti naši regionalni rivali upravo u prethodnom periodu. Ipak sve zavisi od nekoliko pitanja koja trenutno nisu javna, dodaje Novaković. Potez nije neuobičajen. E sad,
politička su pitanja šta Beograd želi sa tim potezom da postigne, koji su ciljevi i da li su oni u skladu sa interesima Srbije. Irena Štikovac, Televizija Nova. U više gradova Srbije i večera se održavaju protesti Srbije protiv nasilja. U Gornjem Milanovcu protest počinje u 20 časova, a više o tome zna naš Nebojša Jovanović. Nebojša, kako će izgledati večerašnji protest i ko će se obratiti okupljenim? Protesti u Moravičkom okrugu održavaju se u Čačku i u Gornjem Milanovcu. U Čačku počinje u 19 časova i doći će do promene koncepta umesto obraćanja i potom šetnje. Bit će izvedeni performansi zbog nešto manjeg odziva ljudi nego što je to bilo ranije uobičajeno. Da li se menja koncepcija u Gornjem Milanovcu? Pitamo Kristinu Milošević iz Stranke Zajedno. Dakle, Kristina, kako će biti organizovani protesti u Gornjem Milanovcu? Večeras počinje protest u Gornjem Milanovcu od 20 časova. Gost nam je Pavle Cicvarić, student koga je ministar Martinović prozivao u Skupštini, dečko koji se osmelio da priča na protestu u Beogradu i dečko koji donosi taj vesnik, koji je u stvari vesnik tih promena po celoj Srbiji. Protest je zamišljen tako što će biti govornici, on i jedan lokalni dečko, Petar Božović, jedan od organizatora protesta u Gornjem Milanovcu i bit će protestna šetnja kratka ovde po krugu Gornjeg Milanovca. Među pojedinim čačanskim privrednicima, bliskim vlastima, već ima panike da bi možda eventualno mogli da se nađu na režimu nekih sankcija nakon Aleksandra Vulina jedne IT kompanije. Ima li takvog straha u Gornjem Milanovcu, budući da je ovo jak privredni region? Da li vidite tu neku pometnju u redovima vladajuće stranke? Da, pometnja je evidentna. Znate kako, Milanovac jeste jak privredni grad i ljudi su ušuškani, ali Milanovac iz nedelju u nedelju protestuje. Ima ljude, ima energiju i to je mnogo lep znak, da kažem, vesnik svih ovih promena. A što se tiče samog SNS-a i same vlasti u Gornjem Milanovcu, mi smo imali poluprazne autobuse u maju mesecu kada su išli za Srbiju, nade, krenuli su odavde. Znači, ljudi su odbili da idu. Imali smo botove koji su izašli, odnosno spiskovi botova, čija su imena i prezimena izašla, gde ih narod javno proziva, vidi ko su, vidi i prepoznaje ih. I vratila se, mogu reći, sramota među te ljude koji su tu negde blatili svoje sugrađane, a bili plaćeni za to. Pored sramote, sigurno će biti neke krivične odgovornosti kada dođe za to vreme. Ali znate kako, ovde u Milanovcu je to evidentno da ne možemo samo sedeti u stanu uz pognute glave i čekati da neko drugi promeni nešto. Ovde su se ljudi probudili, ustali i rešili sami da promene čitavo. Pobeđen je strah, naročito u manjim sredinama, da se osjeća to. Tako je, tako je. Osjeća se taj pobeđeni strah. Ljudi sve glasnije pričaju. I ja iskreno mislim da je u ovakvim situacijama, sad neko insinuira da ćemo ih juriti po ulicama, nećemo ih juriti po ulicama, dolazit će i donosit će dokaze jedni protiv drugih, svi ovi koji su sada na vlasti, a kada bude krenula to bežanje od svega toga. I već se to dešava, već se ukazuju na neke neregularnosti u okviru trošenja budžetskih sredstava, na neregularnosti u javnim institucijama. Tako da, po meni, ovo je prvi znak promene i svakako će doći do tih promena. Hvala vam puno što ste bili naša sagovornica. Dakle, još jednom da podovimo u Čačku. Performans ispred spomenika Vojvode Stepe u 19, a protest u Gornjem Milanovcu u 20 časova. Nebojša, hvala i tebi i tvojoj sagovornici. Bio je to naš Nebojša Jovanović. A mi idemo dalje. Ukoliko bi na narednim parlamentarnim izborima bile formirane šire koalicije, za listu oko SNS-a opredelilo bi se 44% glasača. To su pokazale istraživanja agencije Stata prema istom izvoru za koaliciju Srbija protiv nasilja, koju bi činile sve stranke koje su formalni organizatori istoimenog protesta, glasalo bi 41% građana, dok bi takozvana državotvorna opozicija dobila poverenje 10% birača. A posle unutar stranačkih sukoba na najvišem nivou u Narodnoj stranci ruže ne cvetaju ni u Niškom odboru. Sa mesta vršioca dužnosti i predsednika odbora smenjen je Đorđe Stanković, koji je nedavno i javno podržao potpredsednika stranke Miroslava Aleksića. Ko će posle svega biti na mestu predsednika stranke, saznaće se 22. oktobra. Pokušaj puča, prostački obračun, rat u Narodnoj stranci. Ovo su samo neki od brojnih naslova kojima su portali bili preplavljeni. Tako je počelo, a ovako se nastavilo. Sa vrha stranke nesporazumi su se preselili u Niš, bar ako je verovati tim naslovima. Šta je zaista istina?
Konkretno vezano za Niški odbor, s obzirom da je mandat istekao, da prethodni izvršni odbor je ostavio takvo stanje da stvari prosto nisu upodobljene, moralo je da se postavi poverenik, to je bila jedina statutarna mogućnost. Ja kao Nišlija postavljen sam da to odradim i moj mandat je tehnički. Neću biti kandidat na izborima za gradske izbore lokalne skupštine naše u Nišu. Đorđe i ja smo prosto dugogodišnji prijatelji, tako da ja sam i rekao nekoliko puta u izjavi, verujem da će mi on pomoći u organizaciji naše lokalne skupštine u Nišu. Šta na to kaže Đorđe Stanković, koji odnedavno nije na čelu odbora u Nišu, a javno je stao na stranu kolege Miroslava Aleksića? Nisam još uvek zvanično, da kažem tako, razrešen, s obzirom na to da jeste izašla vest u medijima da je postavljen poverenik i tog poverenika u suštini postavlja predsednik stranke, ali ja nikakvu potvrdu da više nisam VD predsednik gradskog odbora u Nišu nisam dobio, što znači da ja funkcionišem kao da to jesam. Ova situacija unutar stranke ne sme ni da poremeti naše redovne aktivnosti. Od svih aktivnosti oči su uprte u onu najavljenu za 22. oktobar, stranačku skupštinu na kojoj će se između ostalog birati i predsednik stranke. I za sada imamo najavu dve kandidature, aktualnog predsednika Vuka Jeremića i potpredsednika Miroslava Aleksića. Možda bude još kandidatura, s obzirom da je to jedan praznik demokratije, možda će skupština trajati i dva dana, tako da verujem da će to biti jako zanimljivo za sve naše članove stranke da odaberu program, pravac i lidera Narodne stranke. Ovo jeste situacija gde se neke stvari izlaze iz okvira demokratije, ali ja verujem da će na neki način ta ogromna većina koja trenutno podržava Mikija Aleksića izaći na površinu u smislu da će se to jasno vidjeti 22. oktobra. Naravno, ukoliko budu postojali pristojni uslovi da mi budemo na toj skupštini 22. oktobra. Dakle, Vuk Jeremić ili Miroslav Aleksić, do tačnog odgovora dele nas skoro 3 meseca. Marija Čanković, Televizija Nova. A predsednik Stranke slobode i pravde Dragan Đilas podneo je krivične prijave protiv NN lica zbog, kako je rekao, krađe 5,5 km autoput. Đilas je upozorio da tih 5 km uopšte i nije autoput, već samo jedna traka kojom se automobili kreću u dva smera. Dakle, ili Aleksandar Vučić rekao neistinu i ne gradi se autoput, već se izgradio običan magistralni put, ili je neko za 24 sata ukrao pola autoputa. Polazeći od toga da predsednik ne bi trebalo da laže, zaključili smo da je jedina opcija krađa. Zato smo danas podneli krivičnu prijavu ovde u Republičkom tužilaštvu za krađu 5,5 km autoputa čija je vrednost više miliona ili kako to bude u Srbiji više desetina miliona evra. Inače, niko nikada nije otvarao 5,5 km autoput. A ono što je još gore i što pokazuje šta radi ova vlast sve vreme, tih 5,5 km nije autoput, već samo jedna traka, običan magistralni put. I ono što je najgore, Vučić kaže otvaram autoput, tu su desetine funkcionera, predstavnici Evrope, mnogo novinara, i osim što sam ja primetio u jednom izveštaju N1 televizije, niko ne kaže to nije autoput, čoveč. Niko ne kaže car je go. Kao što smo i najavili, među nama danas Aris Movsesijan, bivši predsednik Nove stranke. Arise, dobar dan i hvala što ste među nama. Dobar dan. Ima mnogo tema. Evo, nećete mi zameriti, odabrao da krenemo od protesta. Sutra novi protest u Beogradu, 13. po redu, da ne kažemo ono 13. baksuzni. Meni je opet srećan broj 13, tako da... Pa i ja sam se rodio 13. tako da i meni je srećan. Opet šetnja, nema blokade, ide se do tužilaštva. Evo, prvo da vas pitam, jeste redovni na protestima i dalje? Uglavnom, da. I kako vam izgleda ono na što protesti trenutno liče? Pa znate kako, nemojmo biti toliko kritični uvijek prema tome. Da ste pitali na trećem protestu da li će 13. biti i da li će biti ovako kako jeste, niko ne bi rekao da, bit će ovoliko ljudi, bit će to dalje aktivno. Leto je ljudi, ogromne su temperature, imamo i nevreme s vremena na vreme.
Tako da, leto jeste jedno onako sezona gde politika prilično zamire. Ja ne vidim da je zamrla, ja vidim da su ljudi zainteresovani i dalje. Ali fali još možda neka injekcija, da tako kažem, doktorski, da se podigne još malo ta atmosfera. I mislim da će vremenom se ta atmosfera podići na onaj nivo na kome je bila na početku. Jer se ništa ne rešava. Dakle, vlast apsolutno se ne ponaša u skladu s tim kao da se... Znači, oni veruju da će vreme odložiti, da će se primiriti cela stvar. Ja ne verujem u to. Da će splasnuti energije, da će se smanjiti broj ljudi. Ali ako gledamo tako, to se trenutno i dešava, zar ne? Pa dobro, to se dešava. Ja kažem vam, postoje objektivni razlozi za tako nešto. Drugo, oni razvodnjavaju svojim temama. Znate, oni to je stara, već smo valjda i navikli na te njihove... Čas je Kosovo, čas imate ovo, čas otvara autoput. Znači, oni izgledaju, ima jedan lik u knjizi Mario Vargas Llosa, ima, knjiga se zove Tetka Julija i Piskaralo, ima jedan lik Argentinac koji piše radio drame, zove se Pedro Camacho, slučajno sam upamtio, koji piše radio drame, tamo svi slušaju radio drame i on piše jednu radio na drugu i sad to se prenosi u knjizi. U jednom trenutku on pobrljavi i počne likove iz jedne da ubacuje u drugu, više ne zna. E, na to meni liči SNS danas. Oni više ne znaju šta će da izvuku. Njima rejting definitivno pada ili makar je sada pao pa je zastao, ne ide dalje. Ali oni sigurno time ne mogu da budu zadovoljni. Ajde, vratit ćemo se na vlast još u vezi protesta da vas pitam. Mislite li, evo sad da smo videli izveštaj iz Gornjeg Milanovca, protest će biti, odnosno performans će početi u 20 sati. Dakle, imamo sad tu promenu baš zbog toga što je smanjen broj ljudi. Neće biti klasičnih okupljanja i šetnji kao i do sada. Ide se na performans. Da li mislite da je vreme možda da se promeni u organizaciji protesta, bar dok je leto, dok se ne dođe do septembra, kao neke luke koja će osvežiti, kako organizatori kažu, celu ovu priču? Ja sam inače čovjek koji se zalaže, evo, iako više nisam član jedne političke organizacije, ali ja se zalažem za to. Ja ne znam ko je izmislio da političke stranke ne učestvuju aktivno i obeležavaju svoje prisustvo na skupovima koji su definitivno politički, kako god mi to zvali. Dakle, ja čak i apelujem da se to vrati konačno, jer kao što pamtimo, ako kompariramo sa tim 90-im, što stalno radimo, ja ne vidim razloga da se te političke organizacije jasno ne vide, koje i organizuju, učestvuju u organizaciji ovih skupova, dakle, da se jasno ne definiše koje su tu, da mogu da donesu svoje obeležja i da se eventualno obrate. Mislim da je Miša Gavrilović... Jeste, evo, to sam i hteo da vam kažem. Miodrag Gavrilović iz DS-a je rekao, predlaže Lazovića i Aleksića da budu govornici, ali sa druge strane imamo i Dragana Đilasa koji tvrdi da nije za to da političari govore. Da li je sad to ta priča? A dobro, Dragan Đilas ima jedno mišljenje, očigledno ovi drugi imaju neko drugo mišljenje. Ja mislim da je vreme da se prvo dogovore pa onda da izlaze sa mišljenjima i to je nešto što čini mi se da treba vratiti. Kako mislite da idemo na političke izbore koji slede, ukoliko političari kao, evo sad mi nećemo da vam kao tribuni, kao vaši predstavnici, ovaj predstavnička demokratija, govorimo šta su naši planovi i šta treba. Kako stojimo sa vama građanima, tu imamo pravo i da se obratimo. To je u krajnjoj liniji onaj kontramiting, ili kako se to zvalo već, ko je govorio, sve političari uglavnom, mislim, zašto se kriti iza svega toga. Ono što bi bio dobar predlog, čini mi se, to je što nama neumitno idu izbori. Dakle, u najgorem slučaju biće iduće godine na proleće lokalni izbori. Vidjet ćemo koji još sve pokrajinski, svakako. Da li će biti beogradski i parlamentarni? Ja mislim da je ova energija koja se desila zbog događaja koji je prethodio, zbog ove katastrofe koja je bila u Ribnikaru i u Mladenovcu, a Boga mi vidim da se nastavlja, evo, i ovaj veterinar što je izgubio život i tako dalje, što je ubijen u stvari. Ja mislim da je pravo vreme da se pomogne opoziciji. Evo, ja to mogu sada da kažem kao neko ko nije deo ni jedne političke organizacije. Ja mislim da građani treba da se ponude organizacijama za čuvanje biračkih kutija, da šta god treba da pomognu, jer je došlo vreme da valjda sad svako shvata kako ova vlast više nema nikakvu budućnost. Ali isti ti građani slušaju već, evo, 2,5 meseca, skoro 3 meseca, organizatore protesta koji govore nikakvi izbori ne dolaze u obzir dok se ne ispune zahtevi. Očigledno da od ispunjavanja zahteva nema ništa. Da li mislite da će opozicija se predomisliti, ako tako mogu da kažem, i prihvatiti izlazak na izbore i pod kakvim uslovima? Ko može da garantuje promenu bilo kakvih uslova, i medijskih, i izbornih? Nema, ali ako čekamo, onda ćemo dočekati to proleće opet nespremni i onda je, ajde više da ne gledamo u njih, ajde da gledamo šta mi možemo da uradimo. Da svako od nas šta može da pomogne ovim ljudima koji sada stoje i u Skupštini, koji su uspeli da se izbore za
to, neku malu oazu da nešto rade. Dakle, neophodna je pomoć građana. Neophodna. Oni ne mogu da sastave biračke odbore u kompletu, da to bude ozbiljna kontrola. U krajnjoj liniji, znate, i ti potpisi da se skupe. I to je ogroman posao koji stalno stavljamo sa strane i mesec dana pred izbore. Ajde sad iz početka da to napravimo. Vreme da se skupljuju se ljudi, obratit će se lider, uzmite podatke. Evo, moja porodica, ja, hoćemo da vam pomognemo. Ja ću biti tu, oni će biti ovde. Mislim da je dobro i da znaju da imaju svoje sigurne glasove. Znate, i to je važna stvar, da znate s čim raspoložite. Kakve istraživanja? Niko više ne veruje istraživanjima. Kako vam zvuče ovo istraživanje agencije Stata da je SNS na 44%, protestni blok opozicije na 41% i desna opozicija na 10%? Pa ja nekako verujem da je Srbija nevezana od istraživanja. Srbija je još od 90. godina podeljena na dva dela. Pitanje je kako će koji izvući birače na glasanje. Mislim da SNS ovog puta neće uspjeti da izvede sve one svoje birače koje je do sada izvodio, milom ili silom, a mislim da opozicija ima zadatak da od danas, od sada, baš zbog ovih protesta, baš zbog svesti građana, da ništa više ne funkcioniše, uđite u bilo koju radnju, ekonomski je problem, kriza, standard pada. Znači, danas je benzin, gorivo poskupelo. Dakle, sada je trenutak da se urade i te tehničke stvari. A tehničke stvari su da se obezbede, da mi sebe obezbedimo kao opozicija i kao građani koji glasaju za opoziciju i hoće promene. Šta mislite da je bolja opcija? Da li opozicija treba da insistira da beogradski izbori, a tu dilemu smo već imali, budu samostalno organizovani, da tako kažem, ili ono što mnogi kažu da SNS i Vučić žele, da se spakuje ceo taj jedan paket, da beogradski izbori uđu. Dakle, šta je ono na čemu opozicija treba da insistira u ovom momentu? Ja mislim da treba da se razdvajaju izbori, ali ja mislim da Vučić to nikad neće dozvoliti, tako da se treba spremati kao da će biti svi izbori odjednom na to proleće. Pitali ste me da li će prvo da se ispune ovi zahtevi. Jeste. Ja mislim, ne verujem da će se ispuniti, ali to proleće će sigurno biti izbor. Ali mi u zadnje vreme ne slušamo i ne čujemo i od Vučića i od SNS-a, sećate se one priče, mogu izbori kad god hoćete, evo ostavka vlade, te priče su nestale, ne čujemo takve tonove iz SNS-a u prethodno vreme. Šta bi to trebalo da znači? Da li je to ono o čemu smo pričali na početku, pusti, vreme će da učini svoje, sve će ovo stati, ili mislite da je neka druga taktika? Znate kako, on je svestan, mislim, dugo je u politici, on je svestan da njemu rejting neće ići gore. Tako da je njemu logično po tom stanju da raspiše što pre izbore. Jer će dan posle toga još niže biti rejting. Ali očigledno je da on kao neko koji je potekao, makar se kune da je potekao iz navijačkog tog dela, on nekako veruje da će vremenom možda još nešto on to da popravi, da plati neki helikopter novac, da će, ne znam šta se desiti u Ukrajini. Znači, onako malo kockarski igra i ja mislim da je to šansa velika za opoziciju. I sada ta priča o mostu koji bi trebalo da spoji proevropsku ili ovu protestnu opoziciju sa ovom desnom orijentisanom opozicijom, to je, čini mi se, Vuk Jeremić pominjao. Narodna stranka među vremenu ušla u neke svoje tokove, svoje probleme, ali da li mislite da je neophodan taj most? Posebno kada pričamo, na primjer, u Beogradu, gde te ideološke razlike ne igraju presudnu ulogu, zar ne? Dakle, na koji način vidite komunikaciju između ta dva fronta? Pa inače, problem komunikacije u opoziciji je možda ključni problem. Dakle, ja stvarno verujem u to da treba svi da sede za stolom i da se dogovaraju. A onda da izlaze u medije i da se onda nema takvih disonantnih tonova, čak i kad se ne slažu. A kako to izgleda? Evo, vi ste bili u svemu tome. Pa ne izgleda dobro. 2018. kad su bili protesti, tad smo imali jednom nedeljno najmanje sastanak ljudi koji su, ja to zovem, nosioci pečata i ljudi koji su glavni po svojim lideri stranaka. I mislim da je tad Vučić ozbiljno bio uzdrman, jer mi smo se nešto dogovarali. Svake nedelje smo se nešto dogovarali. Čim je to prestalo, čim smo se podelili po nekim čudnim linijama, odjednom je sve to propalo i splaslo. To je broj jedan. Ali, znate kako, desnica ima svoje birače. Jedno su lideri i političari, a drugo su birači. Ja smatram da su birači i desne opozicije opozicioni birači. A ono što rade lideri, to je pitanje da li je uvek baš na fonu onoga što je opozicija ili nije. To je moje mišljenje, ali nikad ne bih bacio taj broj birača koji glasa za desnicu, zato što su definitivno to
opozicioni birači. Pominjamo Narodnu stranku. Mislim da su desničari, izvinite, pogrešili u tome. Ja mislim da su pogrešili, nisu se snašli u svemu ovome, iz njima znanih razloga, stvarno se ne bavim njihovom unutarstranačkom organizacijom i ostalo, ali mislim da ako hoće da se vrate na pravi put, oni moraju da stave ispred sebe. Pa pogledajte, ako se završe izbori i mora da se pravi postizborna koalicija da bi se uzela vlast, ono će se praviti, to je skoro sigurno, jer će na taj način ispoljiti ono što su birači od njih očekivali i tražili. Da. Pominjali smo malo pre Narodnu stranku i generalne te trzavice unutar opozicije. Jel mislite da to obeshrabruje, da ovakve situacije, evo, javno prepiranje funkcionera Narodne stranke, čemu to vodi i da li se pitate da li je potrebno u javnom diskursu? Pa nije ovo prvi put. Mislim, bilo je toga i u Novoj stranci, bilo je toga i u Demokratskoj. Ja mislim da nema stranke da je takvih stvari i nije bilo. Ja ne mislim da je... Pitam vas i generalno za relaciju unutar opozicije. Vrlo lako dođe do javnosti šta se tu dešava. SNS sa druge strane nekako pod kontrolom drži svoje probleme. Upravo sam rekao, komunikacija je loša. I to je ono što je najgore. Kad imate lošu komunikaciju, onda izlazite u medije i dopisujemo se kroz ove slobodne medije koje postoje, a onda tabloidi to koriste na ovaj ili onaj način. Plus na to imate društvene mreže, simpatizere koji izbace nekakav tweet koji nekad ume da bude iskaradan i ostalo, onda to SNS uzima ili tabloidi i koristi kao da je to cela opozicija tako izjavila. To je jedna velika nepažnja, jedna nezrelost koja čini mi se ulaskom u ovaj parlament, mislim da se nešto menja, mislim da smo dobili neke nove političare, nove ljude koje smo priželjkivali sve ovo vreme i ja navijam za njih. Nemamo više vremena. Kratko samo još da mi odgovorite na kraju. Koliko lakše ili drugačije pričate o svemu ovome od kad zvanično niste u politici? Pa trudim se da uvek govorim istinu, pa to sam radio i ranije, pa eto, nije mi teško. Hvala puno što ste danas bili među nama. Aris Movsesijan bio je moj gost, a mi idemo dalje. Novinarska udruženja oštro su osudila jučerašnje zatvaranje novinara televizija Nova i N1 na prezentaciji programa Digitalna Srbija, koji su pokušali da uzmu izjavu od premijerke Ane Brnabić. Udruženja podsjećaju da novinari svakodnevno trpe omalovažavanje državnih funkcionera i da tome mora da se stane na put. Odbijanje telefonskih poziva novinara N1 i Nova S nije ništa novo. Ignorisanje njihovih mailova i zahteva za izjavu ili gostovanje od strane predsjednika države, premijerke ili funkcionera vladajuće partije, opet, pogađajte, nije ništa novo. I taman kada pomislite da ne postoji više načina da im se oteža posao, desi se prezentacija programa Digitalna Evropa. Znači vi nas sad držite zatvorene da mi ne bi mogli da snimimo premijeru? I ministre. Meni samo rečeno da sad. A vama rečeno, dobro. Juče je možda najkreativniji primer kako se novinari zaustavljaju da ne bi postavili očigledno neprijatna pitanja državnim funkcionerima, kolege, novinari, među kojima smo bili i ja i Emina Kovačević, novinarka N1. Bukvalno smo zaključani na događaju Digitalna Evropa, na kome su bili premijerka i nekoliko ministara i šef delegacije Evropske unije u Beogradu. Novinari su bili, tako reći, pod ključem sve dok premijerka nije napustila salu. A kako nam je objasnila Bulajić, tu je bila i žena koja im nije dozvoljavala da napuste prostoriju. Verovatno je neko od ozgo dao takav nalog i naredbu, imajući u vidu da smo viđeni tu spremni s mikrofonima da izađemo na hodnik i da sačekamo premijerku i ministre. Funkcionerima vladajuće partije, prema svemu sudeći, često dolaze naređenja od ozgo. Jer ukoliko se osvrnemo samo na ovu godinu, mnogo je novinarskih pitanja ostalo bez odgovora države. Gospođo Dolovac! Nemojte, molim vas, da uznemiravamo. A što uznemiravamo, izvinite? Užasno loše kada predstavnici vlasti ne žele da odgovaraju na pitanja pojedinim medijima, znači nama ne žele niti da dođu na gostovanje, niti da na nekim događajima, kad možemo da iskoristimo priliku, tada daju odgovore, nekada da, nekada i ne. Jako je neprijatna situacija, recimo, kod predsednika države, kada novinar dobije mikrofon da može da postavi pitanje, a onda predsednik neće da odgovara dok novinar ne preda taj mikrofon. Dakle, isključena je mogućnost bilo kakvih potpitanja, reakcija, bilo kakvog potpunosti do kraja mogućnosti da se završi novinarski posao. Na ove i slične primere reaguju Udruženja novinara Srbije. Iz NUNS-a osuđuju bahato i neprimereno ponašanje nosilaca državnih funkcija. Nosioci javnih funkcija moraju da omoguće novinarima da im postave pitanja,
potpuno neopravdano je izostala i činjenica da oni nisu dozvolili novinarima da postave pitanja, jer oni su svakako dužni da trpe kritiku. Iz NUNS-a navode da je ovakvo ponašanje političara dovelo našu zemlju na 91. mesto po indeksu slobode medija i time zabeležila pad za 12 indeksnih poena. U izveštaju reportera Bez granica Srbija stoji između ostalog da se na novinare vrši politički pritisci, a da su krivična dela koje su nad njima počinjena ostala nekažnjena. Anita Ikanović, Televizija Nova. United Media saopštila je da zaključavanje novinara kako bi im se ograničio pristup državnim zvaničnicima predstavlja opasan incident koji ilustruje nedostatak poštovanja vlasti prema novinarima, medijskim slobodama, demokratskim principima na kojima počiva svako civilizovano društvo, ali i samom Ustavu Srbije. United Media zahteva od vlade Srbije da javnosti objasni ko je dao nalog protokolu da zaključa novinare, ali i zahteva reakciju delegacije Evropske unije koja je takođe učestvovala na događaju. A večeras će se protestovati i u Bogatiću, gde je javnost veoma uznemirena zbog ubistva veterinara Borisa Dražića. Ovaj protest prati naš Đorđe Mijailović. Đorđe, šta se za sada zna o ovom tragičnom događaju? Filipe, dakle, protest počinje od 20 časova, najavljen je ovde u centru Bogatića i za sada se ne zna ko su organizatori, tačnije organizatori ovog protesta i ne postoje. Ono što mi imamo kao informaciju jeste da su se građani spontano dogovorili na društvenim mrežama i večeras će se ovde u centru Bogatića okupiti na jedan miran i dostojanstven način kako bi skrenuli pažnju na problem sa nasiljem, ali i da odaju poštu ubijenom sugrađaninu. Oni će se okupiti ovde večeras pod sloganom Svi smo mi Boris, Bogatić protiv nasilja. Ja ću podsjetiti, dakle, šta je to sve izazvalo da se večeras meštani Bogatića okupe ovde u centru. Dakle, 22. jula ispred jednog kafića u centru Bogatića došlo je do tuče i Boris je tada prišao kako bi zaštitio svog rođaka, dobio, napadnut je u tom momentu i nakon toga bio je nekoliko dana u bolnici gde je, nažalost, i podlegao povredama. Čini mi se da prethodnih dana apsolutno ta tragična smrt čuvenog veterinara iz Bogatića je jedina tema u ovom mestu. Brojni ljudi se opraštaju od njega i ne mogu da veruju šta se to dogodilo, pa je tako i reagovala na primjer Mačvanska srednja škola koja je rekla da je Boris prva generacija učenika koji su završili tu školu veterinarski tehničari, da je od tada pa do danas svake godine bio uz maturante te škole. Takođe, reagovali su i iz opštinske uprave ovde u Bogatiću, te su četvrtak i petak proglašeni za dane žalosti, tako da su od juče u Bogatiću zastave spuštene na pola koplja i svi zabavni sadržaji su zabranjeni. Ja ću napomenuti da je nakon tog događaja se oglasila i policija koja je saopštila da su uhapšeni DD 2003. godište, LĐ 2005. godište, njih dvojica iz Bogatića, kao i BS 2001. godište iz Prokuplja. Njima je prvobitno određeno zadržavanje od 48 sati, a sudija za prethodni postupak odredio im je pritvor od 30 dana. Još jednom, dakle, da napomenem, večeras u 20 sati je ovaj protestni skup. Takođe, oglasila se i porodica i familija nastradalog veterinara. Oni su saopštili da se zahvaljuju svima na podršci u ovim teškim trenucima, da im niko ne može nadoknaditi taj gubitak, ali da oni podržavaju večerašnji skup, ali mole sve oni koji dođu da on bude miran i dostojanstven, onakav kakav je i bio veterinar Boris Dražić. Da. Hvala ti, Đorđe, na ovom izveštaju. Iz Bogatića nam se javio naš Đorđe Mijailović.